teška je situacija i kompleksno pitanje, ali pitanje u kojem mi zaista moramo da budemo izuzetno promišljeni, izuzetno pametni. Predsednik Republike Aleksandar Vučić je pokazao više puta u budućnosti da je promišljen i pametan u najtežim trenucima, u najtežim situacijama i verujem da ćemo umeti na pravi način da reagujemo, a isto tako da bez ugrožavanja naših dobrih odnosa sa Crnom Gorom.